Sreća radi. Za Republiku. Dajmo, počinju, šaljemo. Dobro, dalje. Dobro. Koga bi mogla da vraća? A, vas. Tri. Deco, dobro večer, srećan rad. Deco, kako sam lepo rekao, deco. Čekate? Radno. Kad će se ovo lepuniti? Pred zor. Polako. Je bilo napuno? Pa, onako i jeste. Trudili smo se. Dobro, već. To su prvi rezultati. Devojčica. Da. Ajde. Znate kako se kaže to u futbolu? Kako? Kad je ubedljiva pobeda. Ne rašno. To su koje? Aha. Jeste. Šta imate već? Imamo ovo selo Petrovac. A kad pre to izborano? Brzo se radi. Pa imaju, nemaju oni puno glasanja.